Čekaj da ti dam pare. Koliko košta jedna? Ja ću da izvedem. Uzmi i sebi i Sofiji. Ako je ona jabuka? Drži 200. I još 100 ti treba. Stani. A šta 500 košta? Ne, košta 150. Koliko sam ti dao, Damjane? Je to dovoljno da kupiš? Znači, slušaj me. Pitaj Sofiju, jedno ti je tamo, pitaj šta će da pije. Da li će od jabuke ili od naranđe. Sok. Pogledaj Sofiju. Ne vidiš je igra tamo sa onom jednom devojkom. Ne mogu da verujem šta ona radi, žena. Ma nema nikoga bez Ludo det. Klinka malo, Da. je skroz je cool sam. Ludo det. Jedno dole kao Ajde da ponovo igraš sa on... Sofija! Ajde da ponovo igraš da te snimim. Sa onom devojčicom ponovo igraj. Daj ruku, daj ja ću ti držim to. Dođi da gledamo, Sofiji, dođi. Dođi da gledamo. Gledaj, Sofija. Sofija. Gledaj. Eno ga Witch King.
Da bicicleta. Thank you.